današnjoj video kolumni ću vam pokazati jedan fenomenalan recept kako možete da spremite izuzetno ukusan i zdrav obrok. Znači, obrok mora da bude i ukusan i zdrav. Ovo vam je nešto najzdravije, zato što je sirovo. Nema termičke obrade, ne gube se hranjivi sastojci. Znači, ovaj obrok, ovako je malo veći, vi možete praviti manje, se pravi tako što uzmete kukuruz šećerac, koji imate da kupite u bilo kojoj prodavnici, možete da proizvedete u bašti, kao što ja imam, i grašak. Imate grašak takođe da kupite u samoposluzi. To je mladi grašak, isto kao što je i ovaj kukuruz, mladi kukuruz. I ovaj recept koji sam ja napravio, ove preporcije su, uzeo sam pola kilograma kukuruza šećerca i 200 grama graška. Znači, držite ga u zamrzivaču. Možete da kupite, možete da proizvedete, pa da držite u zamrzivaču. Znači, pitanje je mladi grašak i mladi kukuruz. I mogu da se jedu sirovi. Znači, uzeo sam pola kilograma kukuruza šećerca, stavio sam ga, vidite, u ovu cediljku. Na šporetu sam zgrejao vodu, da bude vruća voda. I onda sam prelio jedan put, pa procedio. Pa sam polio još jedan put, pa sam procedio. Možete ako ćete tri puta, ako ćete bude još toplije, dva puta je sasvim dovoljno. Znači, prvo pola kilograma kukuruza šećerca sam dva puta sa vrućom vodom skroz prelio i procedio. Onda sam uzeo 200 grama graška koji sam smrznuo, koji je smrznut. I njega sam dva puta sa vrućom vodom prelio, tako da bude topao, da ne bude hladan. I onda sam pomešao u ovoj posudi, vidite, ovde piše hamburgers, ali nema veze sa hamburgerima, to sam tako dobio ovu ćasu. Znači, ja to ne bih kupio da me ne podseća. Ali, ne zdravu hranu, iako mogu da budu hamburgeri zdravi. I o tome ću da pravim videoklipove. Znači, hamburgeri, pljeskavice koje su sirove, dehidrirane. U svakom slučaju, znači, 500 grama kukuruza šećerca, 200 grama graška, koji su bili smrznuti, prelio vrućom vodom. I sa tim postoje razne kombinacije. Naprimer, kupus salata je jako dobra da se jede sa ovim. Dobro je ovako salata, krastavac, paradajz. Međutim, kombinacija koja je mnogo dobra sa ovim je baden. Znači, jedete kukuruz, šećerac i grašak. Sve sirovo, ne treba vam hleb. Kombinacija kukuruza i graška je kombinacija žitarica, kukuruza i žitarica, i graška koja ima hunarka. Žitarice i mahunarke kada se pomešaju, daju sve esencijalne aminokiseline. Tako da imate kompletno sve sirovo, izuzetno ukusno, izuzetno hranljivo. Nema termičke obrade. Samo s vrućom vodom malo da mu da da ne bude hladno. Spremi se bukvalno za par minuta. Tako da, dragi prijatelji, ako ćete da budete zdravi i jaki, jedan od faktora je ishrana, postoji drugi faktor, sve sirovo, izuzetno ukusno, izuzetno hranljivo. Tako da, budite zdravi i jaki i lepi. Ako ćete da budete lepi, morate da budete zdravi. To je najlepša i najbolja lepota. Ne kozmetički salon i tako dalje. Tako da vidimo se u nekom sledećem videu. Pozdrav!